Velike ruke imaju ušće koje ih pretvara u okean. Veliki vetar ima prozračne puteve ka ravnici. Ja imam samo san, običan malecki san, u kome sam za pedalj bliže po nekoj zvezdi i ptici. U zoru od svega toga čitavo nebo izraste. Na mojim rukama toplim i obrazima snenim i dan je nalik na neke zenice graoraste, oivičene zeleni. I uopšte, zvezdo i ptico, uopšte celi svet, divno je kad se u nama čekanje javi, pa se od toga na usni nešto rumeno isplete i nešto graorasto i zeleno u glavi.